Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama obraditi jedan zaista zanimljiv slučaj koji se desio 2019. godine u beogradskom naselju Zemun. Naime, sve počinje 15. jula 2019. godine u 21 čas kada jedan gospodin dolazi u policijsku stanicu Zemun i prijavljuje nestanak svoje supruge Majde Garović. On je nestanak svoje supruge prijavio zato što ga je tog dana, dok je gospodin Garović boravio na svojoj vikendici, koja je 20 km od Beograda, pozvao sin Dejan iz Nemačke. I rekao je: tata, molim te, idi proveri, ceo dan pokušavam da dobijem mamu na telefon i telefon zvoni, ali se ona ne javlja. Pre nekoliko sati, kada sam je zvao zadnji put, telefon je isključen. Molim te, idi vidi o čemu se radi. I uznemireni gospodin Garović dolazi u svoju kuću u ulici Branka Plećaša u Zemunu i na njegovo opšte iznenađenje, kada je hteo da otključa vrata svog stana, primećuje da su vrata otključana. Ulazi unutra, uplašen da se zaista nešto nije desilo njegovoj supruzi ili da je stan opljačkan, pa ne daj Bože gospođa ubijena, a s obzirom da se radi o ženi koja je već bila u ozbiljnim godinama, on ide iz sobe u sobu, doziva svoju suprugu imenom, međutim niko se ne odaziva. Izlazi napolje, pita komšije da li su slučajno videle Majdu da se kreće tu u okolini. Svi su rekli da su je videli ujutru, da je izašla iz kuće, ali da je posle toga niko nije video. I tu se sada tek gospodin Garović uplašio. On zna da je njegova žena izuzetno pedantna i uplašio se što je ona negde izašla, a nije zaključala kuću. I došao je na ideju da ode do policije i prijavi njen nestanak. A ko je zapravo bila gospođa Majda Garović? Majda Garović je rođena 1939. godine. Po završenoj osnovnoj školi ona počinje da radi u jednom kombinatu u Zemunu, tu upoznaje svog supruga i ubrzo njih dvoje posle toga odlaze na privremeni rad u daleku Nemačku. Tamo provode čitavih 40 godina radeći. Tamo im se rađa i sin Dejan, koji završava školu u ovoj zemlji, postaje elektroinženjer, zapošljava se i zasniva svoju porodicu. Majda i njen suprug po zasluženoj penziji vraćaju se za Zemun i u svojoj rodnoj kući nastavljaju da žive svoje penzionerske dane. Oni su imali zanimljiv komšiluk, sve su doživljavali kao da su to njihovi rođaci i bliski članovi porodice. Posebno je Majda bila osetljiva prema mlađim pripadnicima komšiluka, a posebno je volela da ode na kafu kod porodice Špagović. Špagovići su bili divna porodica, imali su i 2 sina i ona je često znala da ovoj deci onako krišom i da neku novčanicu kako bi imali za trošak, jer oni su bili momci. I kasnije, kada su se braća Špagović oženila, kada su počeli da žive sa svojim suprugama, kada su dobili decu, Majda je obožavala da ovoj dečici kupi neku čokoladu, da čak i pozajmi novac braći Špagović ako im je to potrebno. I braća Marko i Darko Špagović su voleli Majdu. I kada se Marko Špagović oženio, zapravo kada je njegova devojka Jelena prešla da živi kod njega u kući, Majda je prosto obožavala mladu Jelenu.
Jelena je bila devojka od 17 godina. Ona je išla u srednju medicinsku školu i zaljubila se u lepog Marka Špagovića i odlučila je da pređe iz svog stana u stan svoga momka. I to bi bilo zaista sasvim normalno da se govori o nekom periodu od pre 50 godina. Ali danas u Beogradu, da neka devojka napusti roditeljski dom kao srednjoškolka i pređe da živi kod svog momka, zaista nije normalno, pogotovo ako se uzme u obzir da je otac ove devojke u tom periodu bio itekako visoko pozicionirani političar. Zapravo njen otac Saša Dujović bio je predsednik stranke Srpska desnica. I ne samo to, u tom periodu bio je narodni poslanik u 2 saziva, od 2008. a kasnije i u periodu od 2012. do 2014. godine. To je upravo taj period kada njegova ćerka, dok se on ozbiljno bavi politikom, odlazi da živi u kući svoga dečka. A pritom još nije završila ni srednju školu i još je maloletna. Ima 17 godina. To je jako neozbiljno za jednog političara, pogotovo ako je on predsednik krajnje desnice. I ne samo to, on je bio predsednik Udruženja ratnih veterana i ratnih vojnih invalida. A bio je i zamenik ministra za rad, zapošljavanje i socijalna i boračka pitanja. Ja stvarno ne znam šta je ovaj čovek trebao još da bude u politici da bi se smatrao uspešnim političarem. Jedino predsednik države. Međutim, ko zna, možda bi se on i kandidovao za predsednika države, ali su mu se izdešavali neki porodični pehovi. Zapravo, očigledno, previše zaokupljen politikom, nije vodio računa dovoljno o svojoj deci. On je, pored ćerke Jelene, imao još jednu ćerku, Sanju, i sina Momčila. Naime, njegova ćerka Jelena počinje da živi sa svojim momkom, kao što sam rekao, i odmah po završenoj srednjoj školi ona se zapošljava kao medicinska sestra, a ostaje i u drugom stanju i u oktobru 2015. godine rađa sina i svi su očekivali da će ova porodica biti napredna i perspektivna. Jelena je u toj kući i upoznala Majdu. Majda je bila inostrani penzioner, imala je dobra primanja, njen suprug je takođe imao dobra primanja iz inostranstva, sin je situiran i živi i dalje u inostranstvu i ona nije imala nikakvih finansijskih problema. Ona je samo imala nekada neki finansijski problem ako bi trebala nekom čoveku da pozajmi novac. Ona je upravo ovoj porodici Špagovića pozajmljivala novac često. I oni su to uredno i vraćali. I sve je to išlo nekim svojim tokom. Međutim, 3 godine kasnije, početkom 2018. godine, dolazi do nekih problema između Jelene i Marka i njih dvoje odlučuju da se raziđu. Ona je tada, po kazivanju njenog supruga Marka, pokušala da izvrši samoubistvo trovanjem lekovima za smirenje. I ona je završila na VMA zbog toga. I lekari su joj spasili život. Međutim, nakon toga, nažalost, ona odbija da ode kod psihijatra na pregled radi davanja saveta ili možda određivanja neke adekvatne terapije. Tako da se apsolutno ne zna tačno ni razlog, niti uzrok svega ovoga. Ja lično mislim da je Jelena ovim činom pokušala da umilostivi svog supruga kako se ne bi razveli.
jer sam ubeđen da je Marko otkrio Jelenu, da najverovatnije ima neku vezu. Sada, da li je ona tu vezu našla na poslu ili negde u gradu, to sada tačno sa sigurnošću ne znam. Ali sam ubeđen da gospodin X postoji. I Jelena, nakon što je razotkrivena, pokušava da izvrši samoubistvo. Ona nije na ovaj način uspela da spase brak i njih dvoje se sporazumno razvode. Dete pripada majci, ali ono je po potrebi i kod jednog i kod drugog. Sada, pošto je Jelena otišla iz muževljevog doma, ona sada postaje podstanar i često počinje da se seli iz ulice u ulicu. I stalno je bila u nekakvim finansijskim problemima. Sada, šta je to tačno moglo sve da smeta njenim stanodavcima, ja to ne mogu ni da pretpostavim, jer ona se samo za godinu dana 3 puta selila. I na kraju, po 3. put, seli se u jedan stan u Ševinoj ulici u Zemunu. To je paralelna ulica od ulice Branka Plećaša, gde je nekada živela sa suprugom. I razlog zašto je ona praktično ostala u komšiluku, gde je živela ranije sa suprugom, je najverovatnije vrtić gde je njeno dete išlo. Ona se sve nekako selila u tom neposrednom okruženju oko ulice Branka Plećaša i vrtića. Jelena je, kako se navodi, po zanimanju bila medicinska sestra. Sada, gde je ona tačno radila, ja sa sigurnošću to ne mogu da tvrdim. Da li je to bio neki državni dom zdravlja ili je to neka privatna klinika, nisam siguran. Ali bila je zaposlena. Ja sada tačno, dok radim ovu emisiju, ne znam kolika je plata jedne medicinske sestre u Beogradu, ali ako neko zna od vas, možete napisati u vašim komentarima. Kako vidim, Jelena se najbolje nije snalazila sa svojom platom. Stalno je bila u nekim finansijskim problemima. I tražila je od svojih poznanika pozajmice. Nju je često pomagao i brat, koji je radeći imao nekada neku količinu novca, znao je da je sestra podstanar, a na kraju krajeva i njen brat Momčilo je bio podstanar. On je obožavao svoju sestru Jelenu, a posebno njeno dete. I kad god je bio u mogućnosti da pomogne svojoj sestri, on je to i radio. Naravno, i sestra je pomagala njega, kad god je bila u situaciji. Jelena pravi svoje taktike. Tačno je znala od koga da traži koju količinu novca. Jelena tako počinje i da se sve češće preko društvenih mreža dopisuje sa svojom nekadašnjom komšinicom Majdom Garović. Počinje da joj lajkuje slike, da joj šalje srca, a i ova njoj. I onda počinju da razmenjuju svoje probleme. Ali bilo kako bilo, njih dve postaju prijateljice. Ne samo preko Facebooka, nego Majda sve češće odlazi kod nje u stan, u Ševinoj ulici. I njih dve tamo piju kafu, pričaju o svemu i svačemu. Neki koji su ih poznavali mislili su da Jelena na taj način pokušava da sazna šta sve radi njen suprug, da li je u vezi sa nekom ženom i šta se dešava u njihovoj kući. Jelena je sada svojoj starijoj prijateljici Majdi pričala o svom bivšem suprugu, iznosila je gomilu nekih netačnih informacija, navodno da Marko ne plaća alimentaciju za sina i da je ona sve češće u finansijskim problemima, da ne može da plaća uredno stan, da ne može detetu da kupi sve šta mu je potrebno i da traži neku pozajmicu, odnosno traži i kredit od banke, ali dok ne reši taj kredit od banke, potrebno joj je neka pozajmica. Majda, kada je sve ovo čula od Jelene, ona se sažalila, zato što je Majda bila jedna dobra žena i imala je veliku dušu. Ona je volela sva živa bića i njeno dvorište je bilo puno životinja.
Ona je volela životinje i volela je ljude. Volela je da se o nekome brine i volela je da pomogne. I Jelena je to odlično znala, iskoristila je njenu slabu tačku i kada je osetila da je to najpodesnije, ona je i upitala Majdu da li može da joj pozajmi neki novac. Kada je Majda pitala, dobro, a koliko ti to tačno treba, ona je tražila navodno 3200 eura. I Majda je obećala Jeleni da će joj dati 3200 eura na zajam, ali pod uslovom da Jelena to nikom ne priča, kako ona ne bi imala problema sa suprugom i sa sinom. Što je naravno Jelena to jedva i dočekala. Sada, šta je tačno Jelena navela kao razlog Majdi da joj je potreban novac? Da li je to bilo u fazonu treba mi da kupim auto, treba mi da iznajmim bolji stan ili ko zna šta već, ja to ne znam. Bitno da je Majda otišla do svoje banke i putem svoje kartice digla je sa svog računa 3200 eura i dala je Jeleni. Dogovor između njih dve u tom trenutku je bio da Jelena njoj vraća novac u iznosu koji je ne bi opterećivao u smislu da je ugrozi. I sama Jelena je rekla da ona bez problema može vraćati po 200 eura mesečno, što je Majda i prihvatila. A da li je vraćala, to niko ne zna. Ja lično mislim da Jelena nije vratila ni jedan jedini euro. Kako je vreme odmicalo, zbog nevraćanja dugova, dolazilo je sve češće do sukoba između Jelene i Majde. Zapravo, do svađa. I Jelena je to znala da izgladi tako što bi je pozvala na kafu, smislila bi neku žalopojku u smislu potrebno mi je još para da bi kupila sada sinu neku jaknicu, patikice i tome slično. Ja znam da je težak život samohranih majki u Srbiji, ali svako se mora prilagoditi onim uslovima i sredstvima sa kojima raspolaže. Znam da nikome nije lako. Nije bilo lako ni Jeleni. Ali ne može se živeti na visokoj nozi, da se planira letovanje. Vodit ću sada sina u Grčku na more, ići ću sa drugaricama večeras tamo na neki splav kako bi se videla sa starim prijateljicama i starim društvom, a možda i upoznam nekog zanimljivog prijatelja. Na kraju krajeva, ja sam i ubeđen da je Jelena imala nekog gospodina X-a, koji je povratnik iz inostranstva ili iz neke banje, pa nije još uvek bio uspeo da se snađe u gradu, nije pronašao adekvatni posao, tražio je sigurno od Jelene da ga ona potpomogne dok se on ne snađe. I ubeđen sam da je ona nekome davala novac. Jer ja sam siguran da onih 3200 su samo iznos jedne pozajmice. Jer tu se spominju sada i neke pozajmice, te od 1800, te od 900. I ja sam ubeđen da ni Jelena, a ni Majda nisu tačno znale koliko Jelena duguje Majdi. Ali je jedno sigurno, da uredno nije vraćala novac, Majdi nije. I tu nema diskusije. Majda, koja je čitav svoj radni vek provela u Nemačkoj, nije navikla na te srpske marifetluke oko novca, dođeš mi, dođem ti i bit će to tamo posle prvog, samo treba nešto da premostim. Pa kad pozajmim od Pere, vratit ću Žiki, a onda ću od Žike da uzmem duplo veći novac i vratit ću ti po dogovoru. I sve je to više nerviralo Majdu. Dolazila je ona na kafu kod Jelene, ostale su i dalje dobre, i dalje su se dopisivale preko Facebooka, lajkovale slike jedna drugoj, slale srca i komentarisale
objave. I Majda, ne samo zbog toga što je sada njoj novac bio neophodan, ona se osjećala prevarenom, izigranom. I kako se to kaže u tom manguskom svetu kome ona nije pripadala, osjećala se cavom, to jest ovcom za šišanje. I Jelena se na neki način tako i ophodila prema Majdi. Ali Majda je skupila hrabrost i rekla je: Jelena, pokušaj barem nekako do 15. jula da mi skupiš neki iznos novca, barem 1/3. I ovo je rekla Majda: nemaš problema, skupit ću ti bar polovinu novca koji ti dugujem. Međutim, Dejan Garović, Majdin sin, je bio ubeđen da njegova majka nije bila taj tip osobe koja bi nekoga pritiskala da vrati novčani dug. Inače, ovaj mladi čovek po nestanku svoje majke dolazi iz Nemačke i počinje da se interesuje šta se to zapravo desilo sa njegovom majkom. Između ostalog, počeo je da pretražuje i njen kompjuter, naravno i Facebook profil, i počeo je da istražuje sa kim se sve to njegova majka najviše dopisivala. I utvrdio je da je najviše komunicirala i kontaktirala sa njegovom nekadašnjom komšinicom Jelenom Špagović. To mu je bilo čudno. Na kraju krajeva Jelena se razvela od Marka, njegovog komšije, i otišla je sada da živi u sasvim drugom kraju, zapravo u drugoj ulici. A i nisu one generacijski drugarice da bi se sada družile i komunicirale svakog dana. Takođe je znao da njegova majka tu Jelenu nikada nešto posebno nije pominjala u kući, zapravo nikada nije pričala o njoj. I počeo je naravno da sumnja na ovu bliskost između Jelene i njegove majke Majde. I on je sve to, te prepiske, odštampao i predao policiji. Policija je počela da istražuje to prijateljstvo i druženje između Majde Garović i Jelene Špagović. Međutim, meštani naselja Krčedin, koje je 30 km udaljeno od Beograda, jednog dana su otkrili jeziv prizor kod njihovog kontejnera. Tačnije 20. jula, odnosno 5 dana od nestanka Majde Garović. Naime, taj kontejner je danima tinjao, nešto je unutra gorelo i iz njega se širio nesnosni smrad. Sada, da li neko u potrazi za nekom hranom ili ostacima nečega, oni su taj kontejner oborili i sadržaj istog se prosuo po ulici. Između ostalog, ispao je i onaj kofer i delovi tela Majde Garović su se prosuli po ulici. Ljudi su bili u šoku. Odmah su prijavili policiji i policija je počela da istražuje koji je taj zlikovac ovu nesrećnu ženu spakovao u tom koferu i zapalio u ovom kontejneru. DNK analizom je utvrđeno da se radilo o posmrtnim ostacima Majde Garović, čiji je nestanak prijavljen 15. jula uveče u 21 sat u Zemunu od strane gospodina Garovića. Kada je policija pronašla telo ove nesretne žene, oni su odradili kompletni bris sa kontejnera, u nadi da će pronaći možda i druge tragove DNK, i pronašli su tragove od nekoliko ljudi. To su bili uglavnom oni isti ljudi koji su se tu motali oko tog kontejnera i koji su ga na kraju krajeva i gurnuli da padne. Međutim, pronađeni su i još neki tragovi DNK koji ne pripadaju njima, a ljudskog su porekla. Naravno, policija je radila svoj posao. Oni su proveravali i bazne stanice gde je sve registrovan signal Majdinog telefona. Utvrdili su da se sve to mota negde tu u blizini njene ulice gde živi. Tačno su došli do zaključka
da je ona najverovatnije bila na kafi u komšiluku kod svoje prijateljice Jelene. Kada su pitali Jelenu da li je Majda dolazila tog dana da bi popile kafu, Jelena je rekla ne. Rekla je da tog dana Majdu uopšte nije videla. Policija je obavila razgovor, uzela je uzorak njenog DNK radi upoređivanja sa onim koje su pronašli na kontejneru i rekli su da će sigurno pozvati na još neki informativni razgovor. Nedugo posle toga, vlasnik rent-a-car agencije dolazi u policijsku stanicu i prijavljuje da je jedan od automobila koji oni iznajmljuju, zapravo radi se o Peugeotu 508, vraćen sa tragovima krvi. Da on jeste opran, ali da na tapaciru je i dalje ostalo fleka od te krvi. I policija je naravno otišla, uzela je sa istog automobila uzorak DNK i ustanovili su da se radi o krvi Majde Garović. Takođe su ustanovili da je tog dana kada je nestala Majda Garović, zapravo gospođa Jelena Špagović iznajmila taj automobil Peugeot 508 i da ga je vratila tek sutra dan, 16. jula. Znači, Jelena Špagović je lagala. A takođe i jedan skupljač sekundarnih sirovina je prijavio da je pronašao plavu fotelju u Ševinoj ulici, da je pokušao na sve moguće načine da je opere, ali jedan od njegovih prijatelja mu je rekao da su to tragovi krvi i da se to teško pere. Uplašen, došao je i prijavio je to policiji. Policija je otišla, uzela je uzorak te krvi i DNK analizom je takođe ustanovljeno da se radi o krvi nesrećne Majde Garović. Sada se mozaik slaže, kockice dolaze svaka na svoje mesto i policija je bila ubeđena da je ubica zapravo Jelena. A kako se to sve desilo? Tog kobnog 15. jula 2019. godine Jelena je pozvala Majdu da dođe kod nje u Ševinu ulicu. Tog dana dete je bilo kod supruga Marka, bila je sama, ona je skuvala kafu za nju i Majdu. Rekla je da ima da joj da nekih 1800 eura i da nema nikakvih problema. Ja ne znam šta je to nateralo ovu nesrećnu ženu, da ona pored sve svoje pedantnosti zaboravi da zaključa vrata svoje kuće, to samo ona zna. Ona je došla kod Jelene, sele su da popiju kafu i tada joj je Jelena rekla prvo da ona ima ne 1800 evra kako je obećala, već da ima 1200. Majda je rekla pa dobro, nema problema. A onda je rekla Majdi, znaš šta, pošto danas treba da idem sa svojim suprugom Markom u kupovinu kako bi sinu kupili neke cipelice. Ja bih te zamolila da mi ostaviš 300 eura, a daću ti 900. Majda je reagovala sa nelagodnošću. Rekla je, pa to ne dolazi u obzir, mislim ti me sada zezaš, to nije u redu. I pokazivanju Jelene Špagović, Majda je nju gurnula onako s leđa i ona se zanela i kako ne bi pala, ona se uhvatila za onu vitrinu i sama ruka joj je pala na jednu šolju za kafu. Ona je tu šolju uhvatila desnom rukom, okrenula se prema Majdi i sve snage je udarila po čelu. I kako sama kaže, od prvog udarca Majda pada u fotelju koja se nalazi tu u centru dnevnog boravka. Kada je pala na tu fotelju, Jelena je još nekoliko puta udara tom šoljom po glavi. Majda je obilno krvarila. Krv je prosto liptala
po onoj fotelji plave boje. A onda je Jelena bacila onu šolju i uzela je neku šerpu sa većom drškom koja je bila napravljena od metala. Tukla ju je sve dok nesrećna žena nije prestala da daje znake života. A onda, da bi bila sigurna da je ubila Majdu, uzima gajtan od pegle i steže je po vratu. Kada je bila sigurna da je ubila Majdu, ona je onako uspaničena počela da šeta po stanu, jer je znala da će predveče doći njen suprug sa detetom kako bi išli u kupovinu. Tu je sada mrtva Majda, ona gleda na sat, ukupno je Majda provela kod nje čitava 3 sata, do trenutka ubistva. Ona telefonom poziva svog brata Momčila da dođe do nje kako bi joj pomogao da neke stvari iznese iz stana, jer je njen stanodavac odlučio da promeni nameštaj u stanu i da neke stare stvari treba baciti u đubre. Momčilo je došao kao i bezbroj puta do sada kako bi pomogao svojoj sestri. Kada je ušao u stan, njega je zbunilo to što je fotelja koja se nalazi na sredini sobe bila prekrivena nekim belim čaršafom. Međutim, nije ništa nešto posebno pitao, nego je samo rekao šta treba prvo da iselimo. I ona je rekla, pomoći ćeš mi da izbacim ovu fotelju kod kontejnera. I fotelju izneli su i ostavili su preko puta na ulicu pored kontejnera. Fotelja je inače bila natopljena Majdinom krvlju. A onda je Jelena rekla bratu da on može sada da ide kući, jer ono što će ona sada da radi, to može sve da završi sama. Jelena se vraća do stana, ulazi u sobu. Naravno, pre dolaska brata, ona je Majdino telo sklonila u kupatilo, stavila ga je u kadu i da li je sada sama ili uz pomoć neke X osobe, ona faktički izvršila kasapljenje tela ove nesrećne žene. Odsekla je ruke i noge Majde Garović, kako bi ovu nesrećnu ženu mogla da spakuje u jedan veliki kofer. Ona je to i uradila, najverovatnije bonsehom, kako ona kaže, nekom testerom za gvožđe, ali to nikada nije pronađeno. Ona je isekla nesrećnu ženu, spakovala i izvezla je napolje. A dok se spremala da sve to uradi, ona je naručila od renta-kara jedan auto, i to automobil Peugeot 508, koji je dovežen ispred njenog stana. Ona je u gepek ovog automobila stavila kofer sa Majdinim telom i sada kako je ona to ubacila, iz kofera, iako je bio dobro zatvoren, curila je krv. Jelena je sve već isplanirala, odvezla je telo nesrećne žene do vikendice njenog oca u Krčedinu. I tamo je u Krčedinu ostavila kofer u jednom kontejneru. Uzela je već pripremljenu flašu sa litrom benzina, polila kofer i zapalila ga. Ona je mislila da je time rešila sve probleme. Sela je u automobil i vratila se nazad za Beograd. Jelena dolazi u svoj stan u Ševinoj ulici. Samo pola sata pre dolaska svog supruga i njenog sina. Po njihovom dolasku oni odlaze u kupovinu koju su planirali, kupuju detetu neke patikice, posle toga odlaze do jedne poslastičarnice, tamo jedu kolače, piju sokiće i kada su završili to druženje, oni se rastaju i Jelena se sa detetom vraća u svoj stan. Bivši suprug Marko nije primetio ništa što je neobično kod njegove supruge. Međutim, Markov brat Darko
zapravo bivši Jelenin dever, on je primetio da se Jelena već mesecima unazad čudno ponaša, da troši velike količine novca na neke skupe poklone koje poklanja deci iz familije kada su rođendani, i kada je bio i rođendan Darkovom sinu, ona mu je kupila poklon od 300 eura, što i nije normalno. Sada, ostaje pitanje zašto se Jelena tako ponašala i šta je ovim poklonima htela da poruči familiji svog bivšeg supruga. Da li u smislu, eto, ja živim lepo i bez vas, ja sam se snašla, to samo ona zna. Međutim, kako ona sama kaže, ona je sa 17 godina došla u njihovu porodicu i ona je upravo kod njih naučila da kada se ide u goste, kupuju se najskuplji i najbolji pokloni. Sve je to okej, ali za jednu samohranu majku koja je usto i podstanar, to baš i ne ide. Policija je ovu ženu, Jelenu Špagović, osumnjičila za izvršenje krivičnog dela ubistva nad Majdom Garović i odredila je policijsko zadržavanje, a potom i istražni zatvor u Sremskoj Mitrovici. Takođe, kao saučesnika u izvršenju krivičnog dela, policija je i osumnjičila i njenog rođenog brata Momčila Dujovića. Naravno, kada je određen i njemu pritvor, tada kada je lišena slobode i Jelena Špagović, njen otac Saša Dujović je dao izjavu novinarima i rekao je da on zbog porodične katastrofe koja se desila ne može više da obavlja ni jednu funkciju, da podnosi moralnu ostavku na sve poslove i funkcije koje je obavljao i da moli sud da postupi po zakonu, da najstrože osudi njegovu decu ako su umešana u ovo monstruozno ubistvo. Saša je patio zbog ovoga. On se i razboleo. Bio je krajnji desničar, ali je bio častan i pošten čovek. On je duboko patio. Dobio je šećer, a ubrzo posle toga i anginu pectoris. Nije hteo da se leči i on je godinu dana posle ovog događaja umro. Umro je faktički od tuge. U međuvremenu, nedelju dana posle privođenja Jeleninog brata Momčila, utvrđeno je da ovaj dečko nije imao nikakve veze sa ubistvom ili sa prikrivanjem tragova u izvršenju ovog krivičnog dela. I on je oslobođen krivične odgovornosti i nije gonjen ni po jednom članu. Zapravo, pušten je na slobodu. Za to vreme Jelena je u istražnom zatvoru i ona je sve priznala. Priznala je i kako je došlo do svega ovoga i rekla je da je Majda nju kritikovala zbog njenog odnosa sa bivšim suprugom, da ne treba uopšte da ide sa njim da kupuje detetu stvari, nego to treba da radi sama, da ne treba ni da održava kontakt sa bivšim mužem i to je strašno iznerviralo Jelenu. Međutim, ja uopšte ne verujem u ovaj njen iskaz, jer sam ubeđen da je Jelena puno toga slagala. Ona je rekla kako je zapravo ubila nesrećnu ženu u afektu, da nije imala nameru da izvrši nikakvu imovinsku korist u vezi svega toga i da ona ništa nije ni uradila u smislu neke materijalne koristi. Ali moram da kažem da je ona prilikom tranžiranja ove nesrećne žene skinula njen lanac sa vrata, koji je imao nekih 100 grama sa priveskom, i ona je taj lanac prodala u jednoj zalagaonici. Naravno, ona kaže da nije imala nameru da pribavi imovinsku korist, nego da je samo htela da ukloni tragove. Što se ja apsolutno ne slažem s tim, jer
Kako to da uzme baš lanac od 100 grama? Znala je da može uzeti dobru količinu novca za njega. Da li je ona uopšte ikada vratila neki novac ili nije pokojnoj Majdi? Ona tvrdi da jeste, ali to sada na kraju krajeva nije ni bitno. Malo mi je i čudno to da je ona uopšte imala nameru da Majdi vrati novac tog dana. Ja sve nekako stičem utisak da je ona nesrećnu ženu pozvala u klopku i da je priča dođi da ti vratim 1800 evra ili 1200 zapravo samo bila navlakuša kako bi je ubila. I to se tako najverovatnije i desilo. A možda je i pozvala nesrećnu Majdu, hitno mi trebaš, i Majda je zbog toga sigurno istrčala onako zbunjena i zaboravila je da zaključa svoja vrata. Kada je došla kod Jelene, Jelena je od nje tražila sigurno neku veću količinu novca kao pozajmicu i kada je Majda to najverovatnije odbila, Jelena je sigurno došla na ideju kako da ubije ovu nesrećnu ženu, pre svega iz razloga da joj ne vrati 3200 eura, a drugi razlog, uzet će joj nakit, prodaće isti i doći će do par hiljada eura, što se na kraju i desilo. Da li je ona sve to sama uradila? Ja prosto mogu da samo nagađam. Jedno je sigurno, da njen brat u tome nije učestvovao. Niti u ubistvu, niti u prikrivanju tragova izvršenja krivičnog dela. A da li postoji neki gospodin X, to Jelena nije priznala ili neće da kaže iz samo njoj znanih razloga. A možda je na kraju krajeva sve to i sama uradila. Naravno, ona je tražila od suda da je sud pusti da se brani sa slobode. Jer, kako je rekla, ona neće nigde bežati, zato što ima malo dete, a i ima sigurni posao. Tako da, kaže, ispunjava sve uslove da čeka presudu sa slobode. Međutim, tužilaštvo je bilo izričito. Oni su tražili za ovu ženu da se sudi po najstrožem članu 114, gde je zaprećena kazna od 10 do 40 godina. I to je tužilaštvo tražilo ni manje ni više nego najstrožiju presudu, odnosno 40 godina. Sud je uzeo u obzir njenu mladost, uzeo je u obzir i to što je sve priznala u samom početku, da nije ranije osuđivana i posle 3 godine suđenja Jelena Špagović osuđena je na 30 godina zatvora. Njeni branioci su uložili žalbu, tražili su da maksimalna kazna za ovo krivično delo može biti 15 godina, a da je realna presuda za ovu mladu ženu najviše 10 do 12 godina. Iz razloga zato što je mlada i da joj se treba pružiti šansa da posle odslužene kazne otpočne novi život. Međutim, sudija je bio izričit, potvrdio je presudu, a s obzirom da je uložena žalba, presuda se našla i na apelacionom sudu u Beogradu. Apelacija je ovu presudu potvrdila. Odbila je žalbu i Jelene Špagović, a takođe i tužilaštva, jer tužilaštvo je tražilo u žalbi da se kazna poveća na maksimalnih 40 godina zatvora. Kazna je velika i mislim da će stimulativno uticati na sve osobe koje planiraju da izvrše ovako nešto strašno. Međutim, morao bih da kažem nešto i za osobe koje pozajmljuju svoj novac. Nemojte to raditi. Postoje banke koje uzimaju garancije i one daju pozajmice. Pogotovo osobama koje su stekle svoje penzije decenijama radeći u inostranstvu, savetujem da budu krajnje oprezne kada se upuštaju
u bilo kakve prijateljske veze sa mlađim osobama, ne samo iz Beograda, nego bilo gde iz Srbije. Zato što iste u vama gledaju ovčice za šišanje. Ne druže se one sa vama što su im potrebni saveti i zato što treba nešto lepo da im kažete. Ono najlepše što možete uraditi vi za njih, to je da im date novac kao pozajmicu koji oni planiraju da vam nikad ne vrate. Takođe, budite veoma oprezne kada vam neke mlade Facebook prijateljice pišu u stilu ja sam samohrana majka, u jakoj sam teškoj situaciji, molim vas pomozite. Nemate vi njima šta da pomažete, zato što u tim žalopojkama, obično preko društvenih mreža, obično se krije prevara. I ako želite da nekome pomognete i da svoj teško stečeni novac upotrebite za neko dobro delo, ja vas molim da uplatite isti za lečenje dece od teških bolesti. Postoje, znači, žiro računi, postoje državne institucije koje vode te projekte i prikupljanje humanitarne pomoći za lečenje ove dece i odazovite se ovom pozivu, bit ćete, ako ništa drugo, u svojoj savesti nagrađeni za neko dobro delo. Jer možda se zaista nekom detetu od vašeg novca spasi život. I ako to uradite, u moje ime hvala vam. Dragi prijatelji, ako imate bilo šta da dodate u vezi mog večerašnjeg izlaganja i u vezi ove večerašnje čudne priče, molim vas napišite kao i dosad u vašim komentarima. A do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.